Aco Pejović otkrio nam je tajnu. Usvojio je dve voditeljke. Konobar ne žuri, ne gledaj u sat. Kažu da je muškarcima na javnoj sceni lakše nego li ženama, mada uverili smo se da Aco Pejović nije baš ljubitelj šminkanja pred emisiju. Ja nešto u principu ne volim šminkanje, ali fakat je da je potrebno i da treba, zato što svetla u studiju su malo, onako ona ne praštaju. Kada su snimanja spotova u pitanju, onda je šminkanje najmanji problem. Kad snimam spotova, ne volim ništa, to mi je najnaporniji deo ovog posla. Ranije, možda na početku karijere, nekako sam drugačije gledao na to, znaš, nije ti ništa bilo teško. A sad nekako kako vreme odmiče u smislu karijere i svega, nekako mi, znaš, svo to čekanje, ajde sad ponovi, ajde ovo, ajde 10 puta jedno te isto, znaš. Negde mi to, nekako ne volim, ali naravno da prihvatam, što naprosto to je sastavni deo ovog posla, pa moraš, a inače... Ja nemam više, nemam više razloga da volim. Pesma Ponoć iz filma Toma je toliko brzo postala omiljena da je pevaju sve generacije. Vidim da je u Skadarli postala ozbiljan hit i vidim da je i po diskotekama puštaju, što je meni drago negde da se malo čuje neke druge vrste muzike, da se možda i vrati. A mislim da je filmom i ovom pesmom dosta toga napravljeno da će malo ljudi da se vrate nekoj drugoj muzici koju ja možda malo više preferiram. Pejović je poznat kao ljubitelj dobrog vina, pa smo mu uputili kompliment da je i on, kao i vino, sa godinama sve bolji. Ima onih varijanti, ne poredim sebe, da neko ne... Ali znam mnogo tih slučajeva glumaca koji su s godinama jedan od onih koji su kod nas bili. Gaga Nikolić je s godinama bio ozbiljan šmeker, ne znam, u svetu tamo, u stvari on je Škot bio, Sean Connery je s godinama bio sve onako, zgodni, ima ih mnogo, ne znam, dobro, Belmondo je uvek bio lep, ali je od Francuza, eto, njih su mi pala na pamet, Belmondo je s godinama bio zgodni, za razliku od Alana Delona, koji je, eto, negde njih pominjem, znam, zato što, ali verovatno je to s godinama i dobijaš i u glavi, u smislu mudrosti i znanja i svega, verovatno dođeš u neke godine kad to tako treba da izgledaš i ozbiljnije i šmekerskije i ne znam. Recite mi ko je ženi za jeseni. Jedan je od retkih muškaraca na našoj javnoj sceni koji nema ni jednu sedu. To mi svi moji prijatelji pitaju, pola njih je sedo, pola kosu nema. Ne znam, to je genetika, verovatno moja pokojna majka je bila potpuno bez sedilak. Verovatno je to genetika, za razliku od oca koji je deo. Tako da to pripisujem genetici. Sa Draganom Katić smo proverili konstataciju da je Aco sa godinama sve bolji i šarmantniji. Ja njega ne posmatram tako, on je za mene šarmantan stalno istim intenzitetom. Za mene kao njegovog prijatelja nema te gradacije uopšte. To je uvek isto. Prema prijateljima uvek isto. Isti kao prijatelj, najveći, najbolji i da ne kažem da je moj staratelj. Saznali smo da je pevač usvojio pored Dragane i njenu koleginicu Vesnu Milanović, a ona je rekla da je Pejović jedan od najplemenitijih ljudi sa naše javne scene. Nije tajna da je ovaj čovjek meni spasio život. Yes. Nije tajna. Tako da ja sam mu zahvalna i on je moj omiljeni. On pa 10 prazno, pa on pa onda svi ostali. I niko se neće uvrediti ni naljutiti jer znaju da... To je neko bratsko-sestrinska ljubav. Tako. Sreća pa je Pejović na vreme stavio šminku, inače bi od silnih komplimenata mogli da vidimo kako crveni pred kamerom.
Samo pošteni ljudi mogu da crveni, oni koji znaju šta je stid i šta je poštenje. Samo to, takav čovek može da pocrveni, drugi ne. A pre nego što pocrvenimo svi, morali bi počnemo da radimo, dobit ćemo otkaz. Da. Vidjeti šta kažeš na zovu. To su moje... Samo potvrdi, molim. Najbolje i najlepše drugarice, sestre, kako god, sve. Tako da... Usvojene su inače s moje strane, ali ćutite o tome.